Bože Spasić. Bože, dobro jutro, dobar dan. Dobar dan, vidim da ti emisije lepo idu. Iznenađenje je za mene da si sada tu na mestu, inače obično uđeš kao u hollywoodskim onim filmovima. Sve. E šta bi ja volao? Kaži. Pošto si u nikakih zamerki, ali ono što je tu posebno interesantno, to su nekoliko tih činjenica i stvari koje su se pokazale.